kupuješ ponovan auto i probna vožnja i ti njega onda mirkiješ 28-30 jer ti sedi ovdje prodavac automobila, ne smiješ da ga poteraš, ma stisni taj auto, poteraj ga preko 100 na sat. Zašto? Zato što ćeš onda da vidiš da li ti auto šeta levo, desno, pustiš volan, ako auto beži u neku stranu, nešto šeta po putu, staneš, šta je onda problem? Gledaš u gumu, ako je pojedena ova strana unutrašnja ili samo sredina, treba potiš u bananu. Druga stvar, seo si u auto, upalio si auto, odmah startuješ klimu. Ako klima u roku 60 sekundi kako si upalio ne počne da ledi, a prodavac ti kaže, ma treba je samo dopuniti, što je nisi dopunio bajo, nije to problem uopšte, problem zna da bude kompresor klime, hladnje klime. Ideš na Autoplac obavezno Google recenzije, da vidiš šta kažu kupci koji su već bili kod njih i kupili auto. Pod broj 1, pod broj 2, Car Vertical. Neće ti ni jedan prodavac reći, bato ja sam ga nagitovao, ja sam ga farbao, auto je bio lupan, ja sam ga spustio, ništa od toga. To ti Car Vertical pokazuje, imaš kod ROG20, 20% popusta ili klikom na link u opisu bilo kog mog videa ili profila, automatski ostvaruješ popust na Car Vertical.